kraju krajeva imali smo jednu kontrolu iz Europske komisije pre jedno 20 mjesec dana. Oni su bili vrlo zadovoljni našim projektom, odnosno način na koji se odvija projekat, način na koji to mi radimo. Mi preko sutra, čini mi se, imamo, ili nakon sutra imamo još jednu kontrolu. Europska komisija je zadovoljna, sad nam je bitno da postoji zadovoljstvo i na drugoj strani, da građani gradske općine Palilula budu zadovoljni, jer ovo mi radimo zbog njih. Znači, oni su naša ciljna grupa, mi to radimo zbog njih i jednostavno na taj način, tom anketom ćemo znati da li to mi radimo dobro ili ne. Ne želim da živimo mi u opštini u zabludi, jer mi, se, mi prilično tu snagi i energiju ulažemo da živimo u zabludi da su naši građani zadovoljni. Ako nisu zadovoljni, mi ćemo raditi anketu, menjat ćemo put kojim idemo. Dobro, moguće je naravno da su zadovoljni oni koji su znači, osjetili dobrobit programa, ćemo, a da je većina... Vršit ćemo dve ankete. Jedna će biti anketa onih koji su, da kažem, korisnici usluga ovog projekta, a s druge strane vršit ćemo anketu i ostalih građana gradske opštine i to ćemo raditi zajedno sa Filozofskim fakultetom, Grupu za sociologiju. Mi smo neke preliminarne dogovore već napravili. Ja očekujem da vrlo brzo počnemo anketiranje građana, odnosno za njihovo zadovoljstvo vršenjem naših usluga. Što se tiče ostalih usluga koje pružamo, mi već imamo anketu, da kažem, svakodnevnu. Na našem web portalu je anketa koju građani popunjavaju, zadovoljstvo uslugama, koje, svim uslugama koje pruža gradska opština Palilula. I mi na kraju krajeva sa tom anketom konkurišemo za dobijanje certifikata ISO 9001, odnosno za njegovu obnovu svake godine, i u obavezi smo da anketiramo naše građane. I na kraju krajeva je certifikator sam dolazi i anketira građane. I što se tiče zadovoljstva korisnika naših usluga Palilulaca, ostalih naših usluga, oni su nas ocenili u preko 90% slučajeva ocenom 4.5. Tako da mi imamo, da kažem, povratnu informaciju sa terena da su građani gradske opštine Palilula zadovoljni kvalitetom usluga koje im pruža uprava gradske opštine Palilula. I u tom smislu mi strategiju nećemo menjati. Što se tiče, kažem, ove same oblasti socijalne zaštite, morat ćemo da vidimo gde smo i gde trebamo da idemo. Gde bi trebalo da idemo. Znači, u tom smislu smo mi vrlo zainteresovani da čujemo povratnu informaciju od građana i da jednostavno što pre delujemo da menjamo put koji idemo. Ili da taj put bude utabana jedna staza kojom ćemo da radimo dalje kada mi budemo, da kažem, kada se bude konstituisala neka druga vlast, da ona zna da je to put kojim treba ići u oblasti socijalne zaštite, tako da. S druge strane, vi imate, da kažem, u oblasti socijalne zaštite velike probleme zbog nerešavanja ekonomske sfere na teritoriji cele Republike, grada, pa i u opštini u celini. I kao opština opet smo u boljoj situaciji što se tiče toga od ostalih opština. Mi smo, da kažem, na teritoriji naše opštine dobili industrijsku zonu popunjen, ovog trenutka je ona, da kažem, potpuno puna. Iako se pre par godina mnogo njih smelo ideji da će industrijska zona Donje Međurovo zaživeti u ovom obimu u kom je ona zaživela. Samo da vas pitam, kad ste pomenuli, dakle, predpristupne fondove i nemogućnost prosto, nemate dovoljno kadra da se dalje time bavite, da li postoji mogućnost da se u dobijena sredstva također umetne deo kojim bi se platili ljudi koji bi sprovodili projekat? Da li je to jedna od varijanta? Njih i plaćamo iz tih sredstava. Znači, u ovom trenutku ih i plaćamo iz tih sredstava. Kako bi se novi ljudi zaposlili i da se ne propuštaju, dakle, mogućnosti? Tako je. Znači, mi u ovom trenutku i plaćamo te ljude iz tih sredstava. To je i naš doprinos, da kažem. Naš doprinos postoji učešće u projektu. Mi te ljude plaćamo da bi, i to je naša kontribucija tom projektu. Znači, mi moramo jedan deo novca da izdvojimo, to je ovog trenutka, mislim, 10% mi participiramo u okviru tog projekta da bi taj projekat bio odobren. Znači, mi participiramo sa, recimo, 7-8.000 eura u okviru ovih 120 je, znači, koliko je to, znači, nije ni 10%, 7-8% mi, znači,
naše participacije u okviru projekta. Iz tog novca mi plaćamo naše zaposlene. Dakle, naše učešće u projektu. Svako se građani mogu da nadaju da će biti bi, nastavljeno. Bilo bi, da kažem, mnogo bolje da mi kao gradska opština imamo veće nadležnosti, veće ovlašćenja i sa većim nadležnostima i ovlašćenjima bi iznašli način da prijavimo još nekoliko ljudi koje bi uposlili u projektnom centru, koji bi se bavili samo pisanjem projekata i njihovom implementacijom u teritoriji gradske opštine Pavlovo. Znači, nama nije problem znanje. Videli ste da nije problem ni da dođemo do novca. Nama je, da kažem, problem učešće, recimo sad da za projekte iz NIP-a nam je potrebno učešće 50%. Mi to kao gradska opština ne postoji. Taj novac mi nema. Nama je za, recimo, susjedski program potrebno učešće od 20%. To je sada, recimo, mi čekamo sada dva projekta da nam se odobre u susjedskom programu. Čekamo, evo, već godinu i po dana čekamo i mislim da smo pri kraju. Prošli smo, da kažem, sve faze evaluacije, preispitivanja tih projekata i iskreno se nadam da ćemo vrlo brzo da dobijemo ta sredstva. Učešće tu treba da damo 20%, a projekt u veličine 250.000 eura. Znači, nama je potrebno 50.000 eura po projektu da damo učešće da bi dobili 250.000 eura. Gde nalazite novac? Je li ima saradnje sa gradom, sa gradskom budžetom? Za ta dva projekta smo dobili obećanje od grada, odnosno ta sredstva su planirana na kontu uprave za privredu, odnosno za te projekte. Postoji, da kažem, konto koji se tiče tih projekata i mi imamo, da kažem, overeno od strane grada da će nam grad dati ta sredstva da participiramo u okviru za te projekte koje su u okviru susjedskog programa. I to su, da kažem, dva projekta po 250.000 eura. Znači, to su infrastrukturni projekti. Znači, oni se bave isključivo njihova implementacija će biti vrlo vidljiva. Znači, od tog novca je planirano da se sredi bubanj, spomen par bubanj i fiskulturna sala osnovne škole u Pasa Poljana. Znači, ta dva projekta, evo, ja da kažem, ne znam tačan datum, ja mislim da to ovog trenutka niko ne zna, ali mi očekujemo da to bude vrlo brzo, da nam prođu i ta dva projekta. U svakom slučaju, dakle, značajno je da je saradnja sa gradom takva da neće doći da prosto do propasti projekta zbog toga što Palilula neće imati 20% sredstava, a može da dobije. Ja se iskreno nadam. Znate kako, postoji, grad ima svoj projektni centar. Ja ovog trenutka ne znam šta se dešava sa tim centrom, nisam baš, da kažem, upućen da li taj centar radi kako radi, ali kao model, i znam da postoji jedna ekipa ljudi u gradskoj opštini Pantelej koja, da kažem, odlično radi taj posao. Mogu da vam kažem da ta sredstva se uglavnom utroše, koja su planirana za projekte, utroše se, da kažem, na neke druge stvari. Iskreno se nadam da to neće biti praksa ove godine. Mi, evo, nama stoji kod uprave za privredu, stoji nam trenutno jedno 4-5 projekata koji je bi trebalo da realizujemo. Ja sutra u 9 sati imam razgovor kod gradonačelnika. Ja se iskreno nadam da neće biti nikakvih problema što se tiče realizacije naših projekata kod grada, jer mi apliciramo za sredstva ovog trenutka kod grada da bi nam se odobila sredstva da saniramo neke stvari na teritoriji gradske opštine Pavlova. Pri tome konkurišemo za zapadnu kapiju starog groblja, to bi ove godine, znači, bilo logično da nam se odobri i to je, da kažem, samo u sklopu jednog velikog projekta koji je već odobren, ali evo mi skromno da napravimo i zapadnu kapiju kad smo sredili istočnu kapiju, bilo bi, kažem, logično da završimo ove godine i zapadnu kapiju starog groblja i onu stazu koja spaja istočnu i zapadnu kapiju, da rešimo problem rasvete na starom groblju. To su konkurisali planovi za ovu godinu. Da bome, konkurisali smo za još neke projekte, recimo, stoji nam projekat kod uprave za privredu
što se tiče spomen parka Bubanj, oko nekih pozicija. Mi smo dobili ove godine, odnosno prošle godine, krajem prošle godine smo dobili novac od Ministarstva državne uprave i lokalnu samoupravu za saniranje letnje pozornice na Bubnju i mi čekamo, kažem, prvo lepo vreme da počnemo radove na saniranju te letnje pozornice. Imamo donatorska sredstva otprilike negde oko milion dinara takođe za saniranje letnje pozornice na Bubnju i iz tih nekoliko projekata koje, da kažem, za koje smo aplicirali kod grada, očekujemo da mi imamo jednu, da kažem, intenzivnu 2011. godinu. Naravno, sa našim ovim sredstvima, sa budžetom sa kojim raspolaže gradska opština Pavlovo, odnosno sa onim delom koji ostane posle isplaćivanja plata, dohodaka i ostalih, da kažem, fiksnih troškova, godišnje ne bi mogla se sazida ni jedna kuća malo i ole kvalitetnija za jednu četvoročlanu porodicu. Znači, to je otprilike novac da bi građanima bilo jasno kojim raspolaže jedna gradska opština. Ali smo mi uspeli i mislim da je vidljivo mnogo toga što smo radili na teritoriji gradske opštine, bez obzira što nam je budžet takav kakav je. Evo vidite sad, ako je nama budžet recimo 75 miliona, a ovaj projekat je vrednosti 13 miliona, to je 20% budžeta, za 20% povećali budžet sa ovih 13 miliona. Samo sa jednim projektom. Samo sa jednim projektom smo povećali budžet za 20%. Dobro, dosta smo govorili o projektima, eto, pratit ćemo naravno šta se tu događa. Napravit ćemo sada jednu kratku reklamnu pauzu, a onda nastavimo razgovor.